Dobri rezultati kluba malog fudbala Aranđelovac, a više o tome danas će nam reći Goran Manojlović, trener ovog kluba, i Đorđe Mastilović, golman i kapiten. Počeli ste dobro ovaj drugi deo sezone, a kakvi su rezultati? Pre svega dobar dan i hvala na pozivu, da pozdravimo vaše gledalce. A rezultati su više nego dobri za početak ovog drugog dela sezone. Do sada smo odigrali dve utakmice. Prva je bila u Požegi protiv ekipe Klub malog fudbala Namenska iz Lučana, a to je zaostala utakmica iz drugog kola, koja nije iz tehničkih razloga odigrana, pa je odigrana na početku prvenstva, drugog dela prvenstva. I uspešno smo to prebrodili, pobedili smo 3-2, a druga utakmica, to je faktički zvanični nastavak prvenstva, drugog dela prvenstva, je bila protiv Kosjerića u Kosjeriću, na gostovanju još jedno, takođe smo pobedili. To je bila utakmica, evo možemo da se složimo, ajde ne kažem prvoligaškog, ali drugoligaškog ranga. Rezultatska prekretnica, roller coaster, gubili smo, vodili smo, na kraju smo je to pobedili 5 sekundi pre kraja, tako da smo više nego zadovoljni. Đorđe, kako vi ocenjujete kao golman i kapiten ovu sezonu i šta vas očekuje do kraja? Pa ne znam, mi cijela sezona igramo poprilično otvoreno. To su takmice gde mnogo golova ima i čak ni mi ne znamo neka šta će da bude. Ovo je prosto neverovatno šta se dešava u našim utakmicama. Mi u 90% utakmica smo toliko stvari promašili da sad kad bi vam pričali ne biste verovali. Očekujemo jednostavno do kraja da igramo i dalje ovako. Mi igramo više na nekoj drugarskoj osnovi, na drugarskoj bazi između sebe i trenera. Neke dogovore koje imamo poštujemo i trudimo se da prenesemo to na teren. I mislim da ovo kako se momci bore svi do jednog i kako igraju, treba malo da bude više ispraćeno od publike koja je posle dva neuspeha kući manje dolazila. Nadam se da će sada u nedelju opet biti publike kao što je to bilo u prva dva kola kući da nas podrže i treba pobediti opet neku utakmicu kući. Šta očekujete od te utakmice u nedelju i kakav je rival? Pa rival je poznat iz prošle godine, Kareli sa UBA. Oni su ušli u ligu kroz taj play-off, međutim oni su se, koliko vidimo, sad dosta i pojačali, doveli su novog trenera, doveli su igrače. Pošto mi sve to pratimo, svi se uglavnom znamo, očekujemo tešku utakmicu. Svakako, sve te ekipe treniraju više od nas, svi dolaze nekako Aranđelovac da pobedi, jer znaju da se jedino kod nas igra čist mali fudbal bez nekih grubih faula, bez ičega, mi igramo za publiku i Nadamo se, voljeli bi da konačno i kući pobedimo nekog. A šta kaže trener? Pa u principu se slažem sa Đoletom. Upravo je to što je rekao za ekipu sa UBA. Doveli su tri igrača iz zemunske ekipe samo pravo, kao i trenera. I oni imaju neočekivano malo bodova u odnosu na ekipu od prošle godine. Mene to malo začudilo, pa su verovatno rešili malo da se pojačaju još. Tako da ćemo to shvatiti vrlo ozbiljno i to samo u principu nama ide na prilog, to što smo saznali da su se pojačali, ali ćemo biti oprezniji svakako. Ovo je treća liga, grupa Zapad, je li tako? Gde vi očekujete da se nađete na kraju sezone, možda i u sledeći? Moje lične ambicije su da budemo do petog mesta. Tako je, to ima 12 klubova, to jest 11, to pola je odustala. I mi imamo realne šanse za tu prognozu. Sada imamo još dve utakmice kući, kod kuće. Dolazi nam sledeći, treba se igrati sa Topolom koja je odustala, pa će nam ta pauza možda i dobro doći, da ne bude veliko zasićenje, i onda dolazi ekipa Zlatibora. Tako? Namenska. Namenska, da. Drugo kolo Namenska, znači poznat protivnik od prije nekoliko nedelja, od par nedelja, tako da očekujem da vežemo te pobjede, normalno, poštujemo protivnike svakako. I onda ćemo imati jasnu situaciju, rasterećeno i samo napred. Koje se ekipe negde pribojavate? Samo moje. Nijedne više, samo naše. Mislim da mi kad smo pravi ne treba da gledamo nijednu drugu ekipu u ligi. Mislim da ako momci odigraju kao što su odigrali 90% utakmica, ja se ne plašim nijednog protivnika u ligi. Ali pa ni ja kao golman se ne bojim nijedne ekipe
u ovoj ligi kad moji saigrači odigraju kako treba, nema zime tu. Kakav je zdravstveni bilans, da li je sve u redu? Jeste, svi smo zdravi, momci su spremni, uz nas nekoliko starijih, sve su to mlađi momci koji treniraju van ovoga, tako da, Bože zdravlja, do kraja sezone, valjda ćemo bez nekih povreda izgurati.